Poštovani gledalci, danas je sreda 11. avgusta, vi pratite vesti televizije Braničevo. Na početku pogledajmo vesti dana. Sportisti šutiraju penale za lečenje male Petre. Aktuelne izložbe u zavičajnom muzeju Petrovca na Mlavi tokom avgusta meseca. U petak 13. avgusta startuje međunarodni Brdsko-Braničevski reli. Humanitarno udruženje Biserno srce iz Beograda organizovalo je akciju pod nazivom Penal za Petru, na kojoj su prikupljena novčana sredstva za lečenje male Petre koja boluje od cerebralne paralize. A zašto su se sportisti uključili u ovu akciju, pogledajte u prilogu. Svi kažu da su sportisti ljudi sa najvećim srcima, a i vi ste došli iz Požarevca da podržite današnju akciju. Ispred kog kluba i odakle ste došli? Dobar dan, ja sam Sanela Jovanović, dolazim iz Požarevca, to je ispred ženskog fudbalskog kluba Požarevac, da podržim akciju, znači, što se tiče male Petre. Danas od 9 sati je počela akcija humanitarna za malu Petru, skupljanje, znači, svih humanitarnih sredstava za nju. I izašli smo u susret sa ja i Jovana, pošto bi trebalo da se sakupe što više novca za nju i njeno lečenje. Da li ste se odazivali na pozive humanitarnih dešavanja kada su, naravno, nažalost, najmlađi u pitanju? Pa nisam imala poziva, ali vrlo rado ću se odazvati kad god me neko pozove. Udruženje Biserno srce čulo je za našu Petru i rešilo da joj pomogne. Ali, Jovana, ja bih voljela da ti prvo ispričaš svoju priču, kako si ti pobedila svoje bolest i kako si došla do ideje da osnuješ udruženje koje će se baviti pomaganjem drugoj deci i drugim mladim ljudima. Dobar dan, hvala vam što ste danas ovde sa nama. Pa eto, kao neko ko je od svoje pete godine u sportu i koga je u svemu tome omela jedna teška bolest, kancer male karlice, 14 hemoterapija, 31 zračenje, Bogu hvala, sve se završilo kako treba, sve se završilo u moju korist, kao što se dešava i u većini slučajeva na terenu, tako da, eto, sportski duh i želja da pomognem drugima me navela na tu ideju da otvorim svoje humanitarno udruženje i da pomažem deci, omladini i odraslima kojima je to najpotrebnije. Kako je stigla informacija što se tiče naše Petre do tebe? Da li si ti njih kontaktirala, oni tebe? Kako si uopšte došla do njih, do te porodice? Pa eto, do svega ovoga je došlo zahvaljujući dresu koji, eto, sa Sanelom sam stupila u kontakt vezano za neku licitaciju za dres Saše Ilića i odatle je potekla cela priča da se ovakva manifestacija napravi za malu Petru. A na koji način ste još pomagali ti i tvoje udruženje drugim ljudima i drugoj deci? Da li su to uvek bile neke manifestacije ili samo humanitarno skupljanje novca putem kutija na nekim mestima? Naravno, ja kao sportista trudim se da uvek to bude ili neki sportski događaj, naravno ima dosta i ovakvih licitacija, sportske opreme, humanitarnih bazara i tako tih nekih humanitarnih akcija koje su, većina, ajde da kažem da je sportskih manifestacija, ali naravno sve u zavisnosti od ideje i predloga, naravno ljudi koji su tu uz mene, devojka koja je isto pobedila kancer, koja je druga glava, da kažem, udruženja, Tijana. Tako da sve u dogovoru organizujemo i naravno i danas do ovoga došlo je zahvaljujući jednoj Saneli i drugoj Saneli koje su na neki način pozvali nas da vide da li možemo nešto da uradimo za licitaciju i od svega je nastala ovako lepa priča. U toku meseca avgusta u galeriji Zavičajnog muzeja Petrovac na Mlavi biće aktuelna izložba odabranih radova sa poslednje tri likovne kolonije Petrovac na Mlavi iz 2017., 18. i 2019. godine. Posetioci muzeja će moći da se upoznaju sa radovima umetnika različitih generacija koji su svojim stilom, izrazom, likovnom poetikom i piktoralnošću uneli raznolikost i osobenost kao
jedine dve univerzalne karakteristike savremenog likovnog stvaralaštva domaće umetničke scene. Na taj način oni nam istovremeno ukazuju na prisutne tendencije i nude moguć odgovor na pitanje kakva je perspektiva savremenog likovnog stvaralaštva u Srbiji. Što se radova tiče, bit će izložena dela Dušana Mikonjića, Vlastimira Nikolića, Dominike Morariu, Danice Baste, Stefana Tasića, Maja Lazić, Milutina Dedića i drugih. Kažu da je petak 13. baksuzni dan. Ljubitelji automobilizma to demantuju odlukom da baš tada startuje međunarodno Borsko-Braničevski reli. Pogledajmo najavu iz grada u kome je start, a to je Veliko Gradište. I evo nas na mestu gde će krenuti i startovati jedan od većih relija u zadnjih 20-ak godina. Sa nama je predsednik opštine. Pa da kažemo, zašto ste se na početku odlučili za jedan ovakav korak da podržite jednu ovakvu priču? Pa vi znate da Veliko Gradište i Srebrno jezero ima veoma velike planove i ambicije u razvoju turizma. U julu i augustu mesecu, evo sada na Srebrno jezero je puno, imamo više desetina hiljada gostiju i naša želja da tim gostima ponudimo razne manifestacije. Mi imamo pored Carevčevi dana, Pasuljade, Alaskih večeri, Gitarijade, Međunarodnog fizičkog festivala i drugih manifestacija. Evo, predelili smo se i za reli jer ljudi vole različite stvari. Neko voli automobilizam i oni ljudi koji su na jezeru i u samom gradu, Velikom Gradištu, uživaće ovih dana i u tom reliju. Ja koristim priliku da zahvalim Autoklubu Gaga koji je uz podršku Vlade Republike Srbije obratio se nama. Mi smo naravno ovo podržali i bit će nam zadovoljstvo da ljudi koji učestvuju u reliju provedu nekoliko dana u Velikom Gradištu, da gostima ponudimo da, kako sam i rekao, mogu da uživaju u vožnju automobilu i raznim tim manifestacijama što ih čeka. Imamo i koncert jedne poznate umetnice. I mi smo podržali ovo organizovanje relija. Zahvaljujem naravno i Vladi Republike Srbije, Putovima Srbije, gospodinu Drobnjaku, jer smo na osnovu toga dobili, pored ove manifestacije koje će se održati u Velikom Gradištu, asfaltirali smo i neka 2 kilometra puta koji nam je bio dosta kritičan, vrednost je preko 20 miliona dinara, tako da smo spojili lepo i korisno. I ljudi će i da uživaju, a naravno i opština je dobila benefit od toga. I evo, organizacija jednog vrlo zahtevnog relija, pa možemo slobodno da kažemo, istorija se ponavlja iz bivše Jugoslavije, je pa skoro pri kraju. Mi smo ovde u Velikom Gradištu, gde će naravno i startovati reli. Sa nama je Gaga, organizator. Pa Gago, šta nas to sve čeka petak, subota, nedelja u istočnoj Srbiji? Dobar dan vama. Hvala vam što ste došli da ispratite najavu ovog takmičenja. Šta nas čeka? Čeka nas jedan reli, pravi reli. Reli od 3 dana, reli od preko 500 km, reli za prave reliste. Velika mi je i čast i zadovoljstvo što sam dobio mogućnost da organizujem ovakav jedan reli. Zahvaljujem se Sportskom auto i karting savezu Srbije, zahvaljujem se Automoto savezu Srbije, Ministarstvu sporta i omladine i svim nadležnim institucijama koje su to pomogle na bilo koji način. Ono što moram, želim i treba da naglasim posebno, to je pomoć javnog preduzeća Putevi Srbije u vidu asfaltiranja više kilometara na delu održavanja takmičenja. Koliko se ja sećam, to je urađeno neki 15-17 kilometara asfaltne podloge plus sređivanje i doterivanje dela staze. Ono što ja znam, javno preduzeće Putevi Srbije na čelu sa gospodinom Zoranom Drobnjakom su uložili oko 100 miliona dinara za uređenje staze takmičenja i treba da znamo i trebamo da kažemo i ne treba da se stidimo toga da odavno neko nije posvetio toliko pažnje organizaciji jednog takmičenja i nadam se da će vozači uživati takođe neizmernu podršku i zahvalnost smo dobili od, to jest podršku, a mi se neizmjerno zahvaljujemo od Ministarstva unutrašnjih poslova na čelu sa ministrom Aleksandrom Vulinom, koji je sa svojim saradnicima vezani za saobraćaj, sugestijama i primetbima, predlozima i savetima doprineli da mi uradimo
i dovedemo jedno ovako međunarodno takmičenje, znači boduje se za centralnu evropsku zonu. Imamo učesnike iz 5 ili 6 zemalja, nemojte me tačno držati za reč. Da to bude da na pravi način prezentujemo našu zemlju i u ovom sportu, a da ne pričamo o turističkim destinacijama 6 opština i grada Bora koje će svaka na svoj način pružiti adekvatno svim ljudima koji nisu bili i koji su bili da vide nešto novo. Takođe, želim i velika mi je čast da se zahvalim vladi Republike Srbije, da se zahvalim predsedniku Republike Srbije Aleksandru Vučiću, jer su razumeli našu želju da i u ovom sportu koji već na dosta dobar način prezentuje Dušan Borković, da i mi u našim okvirima, u našoj zemlji podignemo to na jedan adekvatan nivo. I sada na kraju našeg razgovora, ja mislim da bi bilo lepo da kažemo gde je start, u koje vreme, koje opštine, gde, kada, koga gledamo? Start je ovde u Velikom Gradištu u 13.01 ili 5, već se ne sećam tačno. Posle toga se vozi pravac Kučevo, pa se ide ka Despotovcu preko Krepoljina i prvi dan se završava u Petrovcu na Mlavi. Znači, imamo 3 opštine, 4 opštine, izvinjavam se, Krepoljin pripada Žagovici, znači imamo 4 opštine u prvom danu. U drugom danu startujemo iz Petrovca, idemo ponovo ka Žagubici, ali dalje, baš do Žagubice, vozi se Majdanpek, vozi se Bor, ostaje se u Boru, sutradan se, treći dan, završni, se kreće iz Bora, vozi se jedan krug Majdanpek-Žagubica i to će biti stvarno jedan predivan reli i nadam se da se vidimo u nedelju i da svi sretno i dobro završe reli. Vidimo se u Boru na kraju. Tako je. Evo sa nama je jedan, pa možemo slobodno da kažemo, veteran kada je u pitanju reli disciplina. Evo nakon, pa možemo slobodno da kažemo, dužeg vremena reli se vraća na pravu pozornicu, jedan pravi veliki reli. Šta mislite o ovom reliju? Pa pre svega dobar dan svima. Ovo je jedan od ozbiljnijih relija u zadnjih 20 godina. Ja vozim preko 25 godina i ne pamtim da je skoro bilo ovako dobro organizovano takmičenje i ovako dugačko i zahtevno za takmičare. Spomenuli ste dugačko, evo, radi se o nekih 560 km i malo jači. Vi znate kakvi su brzinci, već ste vozili neke relije na ovoj teritoriji, pa kako sve to ovako izgleda iz vašeg ugla? Pa mislim da kogod bude došao u nedelju na cilju Bor da će biti pobednik. Reli veoma zahtevan, kroz više opština se vozi, znači mislim da će biti odlično organizovano takmičenje, makar taki utisak za početak smo stekli. Ovaj reli možemo slobodno da kažemo podsjeća na one relije iz bivše Jugoslavije. Pa baš tako. Dok je bilo stara Jugoslavija, vozili su se, vozači su imali neke nagrade. Ovo je, da napomenem, prvi put u poslednjih 20 godina da organizator je obezbedio za takmičare za etapni deo relija gorivo, da je oslobodio takmičare plaćanja startnina, što je veoma značajno u ovo vreme i u ovo vreme bavljenja autosporta. Evo, čuli smo da stiže i veliki broj vozača sa strane. Pa po listi prijavljenih ja sam video da Bugari stižu i ovde naš ovaj deo što kaže što vozimo cele godine svi zajedno, znači bit će nas dovoljno da reli uspe i da bude dobar. Pogledajmo kako nas vreme očekuje sutra. Poštovani gledalci, pratite vremensku prognozu televizije Branič. U četvrtak 12. augusta blagi pad temperature. Moguće je kratkotrajno naoblačenje bez padavina. Sledite već dobro poznate savete lekara kada su u pitanju visoke temperature, jer i sa prolaznim naoblačenjem temperatura će se kretati od 17. do 31. podeoka na termometru. Pratili ste vremensku prognozu, hvala vam na pažnji. Sledi još jednom pregled dana. Sportisti šutiraju penale za lečenje male Petre.
aktuelne izložbe u Zavičajnom muzeju Petrovca na Mlavi tokom avgusta meseca. U petak 13. avgusta startuje Međunarodni Brdsko-Braničevski reli. Poštovani gledalci, pratili ste vesti televizije Braničevo. Hvala vam na pažnji, želimo vam prijatan ostatak dana.